jer važno je da si mi tu. A sad mi daj njen broj, da mesto tebe ja raskinem sa njom. Da pozovem je i kažem da si tu i da si za mnom lud. Pusti me. Кога биравте, како знаевте дека Марина Туцаковиќ, па потоа и Мили, Сонја Висинските, има ли тука некоја... Да, има ли тука некоја женска интуиција која што те носи? Upravo to, ja sam sa 20 godina prosto znala šta želim i ja sam namenski tražila Marinu i otišla na njena vrata. I rekla, ja bih voljela da vi radite za mene. Ona je rekla, ja tebe godinama čekam i ti ćeš biti najveća zvezda i imam ceo album za tebe. Mislim, to što ona izgovorila, ja sam rekla, daj Bože, ali nisam baš bila toliko samouverena. Uvek postoji ta neka doza rezerve. Ne valja ni biti mnogo samouveren, jer život je vrlo nepredvidiv. Može da vas razočara. Tako da ja uvek nekako malo sve prihvatam s dozom rezerve, ali mi je jako imponovala svaka njena izgovorena reč, rečenica i to je značilo mnogo i za mene i za neku ličnu satisfakciju i za samopouzdanje, jer ja sam bila samo devojčica od 20 godina. Tako da, i to je već sad istorija, sve se već zna, tako da je to zaista bila obostrana ženska intuicija i to je jedno divno prijateljstvo, preko 2 decenije, jedna divna poslovna saradnja i jedna plodonosna poslovna saradnja u kojoj zaista obe uživamo. Ona jednostavno piše antologijske pesme za mene. Ja ih nekako trudim se da ih najbolje moguće i najemotivnije otpevam, jer zaista svaku njenu rečenicu, svaku njenu reč ja razumem i prosto znam šta je htela da kaže i mislim da moja emocija ih samo malo onako ukrasi. Sada muči me, kao što si i nju mučio. Убаво е некогаш да си има среќа, како вие, например, со еден... A htela sam kažem za Milija, izvinjam se. Kada sam rekla Marina je stvorila Milija, pa stvorila ga je na način što je jednostavno prepoznala ogroman talent. Prepoznala je sjajnu energiju i ta energija se posle jako, ta muzička energija poklopila sa mojom energijom i naravno tu su rezultati neizostavni. A opet, kažem, ona je žena koja prosto zna na koje ljude treba da igra. Žena je vanserijski talent, zaista. Што ќе беше ако на Весна Змјана ти се допаднеше текстот на песната Кукавица? Pa ja sam to čitala u novinama i mislim da to nije tačno. Ne, zato što tu pesmu su mnoge moje kolege odbile, jer im se nije dopala pesma. Ništa im se nije dopalo, a meni se dopalo sve. Pošto je nama trebala neka balada za neko takmičenje po Srbiji, koje je bilo organizovala jedna beogradska lokalna televizija, i to je bio kao neki karavan i gomila pevača išla i sad sam ja tu prihvatila da nastupam zato što mi je i trebala promocija albuma Šta je tu u tvojim venama, sve se nekako dobro poklopilo, ali mi je trebala i nova pesma pored albuma da bude specijalno rađena za to takmičenje. To se išlo od grada do grada i onda u svakom gradu se glasa za tu pesmu koju mi izvodimo, mislim svako pojedinačno svoju, ali bilo nas, ja mislim, oko 20 pevača, nisam sigurna, ne držite me za reč, davno je bilo. I onda je Futa rekao, a da joj odsviram onu pesmu što niko neće. A ona je rekla, ne, rekao sam ti da to baciš. Ja kažem, a oni tada ne znaju šta će sa hitovima. I ja kažem, daj majke, šta ste vi to napravili što treba da se baci? Živo me zanima, bar da čujem. Ona je nešto kuvala kafu u kuhinji i ona uzima gitaru i krene kao da mi odsvira. I ona rekla, samo čujem iz kuhinje. Rekla sam ti da joj ne sviraš to. Ne može, nikome se ne sviđa. Gde će ona to da peva? Naravno, Futa mi zapeva, zagrlina. Ja umrem, oživim, umrem, oživim. Ja kažem, ne ljudi, ali
to jeste za mene. Ja ovo moram da snimim. Odmah sutra, on je napravio preko noći aranžman. Ja sam sutra ušla u studio, znači iz cuga sam otpevala Kukavicu, prosto znala sam da je to moje. Da to nekako meni pripada ta emocija, ta pesma i to sve. A na primjer za pesmu Idi dok si mlad, to je Milijeva pesma, Vesni se dopala melodija, kompozicija, ali joj se nije dopao tekst. Ja sam došla kod nje, pošto sam radila svoj album, i ona mi kaže, moram ti pustiti jednu pesmu, jer je u isto vreme radila i Vesna, moram ti pustiti jednu pesmu, i rekla je, zamisli, kaže, sviđa joj se melodija, ali me tera da je promenim tekst, ne sviđa joj se tekst. Kažem, daj da čujem. I ja čujem, ja kažem, molim te, Bogu hvala da se ne sviđa pesma. Ja je uzimam odmah. I tako Idi dok si mlad, pesma završila kod mene. Tako ima tih anegdota kroz moju karijeru, ali zaista sam jako ponosna. Sve te moje pesme, svaka vuče neku anegdotu, svaka ima neku svoju priču. Ali o tom potom, to ćemo u mojim memoarima. A sad mi daj njen broj, na mesto tebe ja raskinem sa njom. Da pozovem je i kažem da si tu i da si za mnom lud. Pusti me da raskinem s njom umesto tebe ja. Nek slušam noćas kako volimo se, a onda spustim slušalicu jer sama ne mogu da uzdišem za oboje. Ste rekla дека треба децата не толку многу да се држат до себе и секогаш да се како под стаклено звоно седи им се дозволува. Успевате ли да бидете мајка која што ќе рече понекогаш и не кога треба да се каже не? Pa videli ste večeras, šta da vam kažem? Večeras je sve vreme, videli ste na parteru i po tribinama, generacija moje dece. Kad sam rekla 16 do 22, cela dvorana. Ništa se ni moja deca ne razlikuje od te dece. Nisam stroga majka. Bila sam stroga dok su oni odrastali, uslovno rečeno stroga. Znalo se šta se sme, šta se ne može. Prosto i da bi ih zaštitila, nekad roditelji neke stvari a priori ne dozvoljavaju samo iz tog razloga, zato što su deca mala i ne znaju da rasuđuju pravilno. Kad već dete uđe u pubertet, šta ste uradili, uradili ste. Posle je samo razgovor, priča, bliskost, poverenje. Sva deca imaju svoje oscilacije u odrastanju i ja sam ih imala i moji roditelji su bili tolerantni, verovatno i prema meni. Meni je to izgledalo strašno kad mi nešto zabrane. Ne mogu da verujem, ja sam mislila da su oni najstrožiji ljudi na planeti. Rekla sam, Bože, što si mi njih dao za roditelje, ništa mi ne daju. A onda sam uhvatila sebe da u nekim situacijama budem strožija od moje mame, tata nije bio strog, mama je prosvetni radnik koja je bila jako stroga, još 2 ćerke, pa možete zamisliti kako to, ko vojska smo bile. I onda uhvatim sebe da izgovaram njene rečenice, od kojih mi se kosa dizala na glavi, zbog kojih me je najviše nervirala, a da ja budem pa sigurno jedno 30% gora, kad kažem gora. I to je nevjerovatno, to prosto vam se usadi u glavu, ali za razliku od moje mame ja sam mnogo tolerantnija i drugačija su vremena, to ne može da se poredi. Drugo, trudim se da sa njima razgovaram. Najbitnije je da su shvatili da ne daj Bože da se nešto desi, zna se ko se prvi zove, majka. Jer ja ću uvek za njih prijatelj, ali ću prva skočiti u pomoć. Sve u redu prijateljstva, sve u redu, sve to poštujem, ali niko ne voli kao majka. Ali nisam ni od onih majki koje su baš posesivne, pa kao sad, meni a priori ljubav. Ne. Uopšte nisam takva.
i mislim da imamo sjajan odnos, oni se još uvek grade kao ličnosti, kao ljudi, ima tu još posla, imaju mnogo toga da nauče, prvenstveno da ne budu naivni, da ne veruju svima, a za to sam kriva ja naravno, jer ja nikome ni u životu ne želim loše, ja ne polazim, nikada nisam polazila, iako sam imala i ja razočaranja kroz život, ne polazim s te tačke da eto možda on, taj neko ne misli dobro, ja polazim od sebe. Ja sam otvorena osoba, vrlo sam neposredna, iskrena sam, nisam svađalica, nisam neko ko voli da se svađa, to je definitivno, ali i njih sam odgojila da uvek prvo pođe od sebe, jer to je nekako čistije, ali isto tako, to je iskustvo podrazumeva i neku vrstu mudrosti. Ne možemo isto razmišljati iz 20 i sa 40, to definitivno. Viljko i rap muzika. Vi se dopaѓa тоа, сте рекли убаво е да се биде музичар. Ви се доpaѓа кога би тргнал по вашиот став, би бил музичар, би одбрал да биде музичар? Veljko? Veljko sluša rap muziku, ali Veljko sluša, jeste on piše tekstove i radi rap muziku sa svojim drugarima, ali ništa profi, to je onako potpuno iz hobija. Veljko je student ekonomije, njegov izbor je bio da studira u Banja Luci, redovno daje ispite, kada je ispit traži da ga častim, kao da daje ispite za mene, ne za sebe, ali dobro, samo neka uči, super je, ja nemam ništa protiv. Koji svaki školarac, u knjižicu mora se stavi za ocenu nešto, a njemu indeks. A Anastasija? I Anastasija studira, ali on je u Beogradu, to je njen izbor. Ona je htela da nastavi, pošto su oni, mislim, to je već javno poznato, od početka krenuli u britansku školu. Prvenstveno sam ih upisala tamo zbog znanja stranih jezika. Mislim da je to kvalitetno ulaganje. Njih dvoje pričaju perfektno i engleski, i španski, i naravno srpski kao maternji. Verovatno će još neke jezike naučiti kroz život, ali to je po meni prozor u svet. Apsolutno. Ona je upisala Britansku akademiju biznis i to je privlačilo je sad, ne znam, on ima 18 godina. A za sada jedini biznis sam ja. Realni. A ovo je sve na dođenku. Da. Велите, срекна жена сум. Срекна сум затоа што се имам, што сакам да имам. Имам здраво и живо семејство, ги имам околу мене се. Има ли нешто што е неотстанувано? Има ли уште нешто што сакате да ми се случи? Pa, ja ne mogu da kažem da su mi se sve želje ostvarile, ali nisam ni neki megaloman. Kroz karijeru jesu, ali ja sam sebi zadala i nove ciljeve. Ja želim da 30 godina mog rada proslavim na Ušću sa mojom publikom i da se napravi jedna retrospektiva moje karijere. Mislim da to moja publika zaslužuje. Pa eto, pozivam makedonsku publiku. Bože zdravlje sledeće godine u junu. Staro mesto. Svima poznato. Što se tiče nekih privatnih stvari, ja nemam mnogo želja. Ja imam prosto one najobičnije majčinske želje da moja deca budu srećna, zadovoljna. Iskreno, bit će mi drago i da završe svoje fakultete, da se obrazuju, da stasaju kao ljudi, da postanu stabilni, nezavisni, da
privređuju sami za sebe. Mislim da je cilj to svakog roditelja. Ja ne bih voljela da moja deca do 30. godine sede kod kuće, šaltaju kanale i da su potpuno besposlena. Mislim da to ne vodi ničemu. Nego, eto, ja ću biti podrška za sve što požele da urade, ali moraju da shvate da moraju sami za sebe, da stvaraju život i da privređuju sami za sebe, jer će se bolje osjećati kao ljudi, osjećat će se vrednije. Ja da nisam uspela u ovom svom poslu, sigurno bih se pronašla u nekoj drugoj profesiji i bila bih srećna, jer bih, istrajala do kraja da to usavršim, jer sam takav profil osobe. Što mi